Slavoj. Da iz pijeteta prema čovjeku koji je i poznat široj društvenoj zajednici u našem gradu, mi ćemo svi zajedno otići na tu sahranu, a nastavak sednice će biti u utorak od 9 sati. Za danas sam zakazao, kao što rekao, redovnu 31. sednicu Skupštine grada Niša. Na dnevnom redu je nekih 59 tačaka i ono što je najbitnije za sve nas i za naše građane upravo jesu planska dokumenta koje ćemo danas usvajati, odnosno nastaviti sa tim u utorak, i izveštaji ustanova u gradu Nišu.